Zaista je bilo sjajno iskustvo prisustvovati treningu za sertifikovanog Scrum Mastera. Dakle, posle niza treninga i predavanja koje sam imao prilike da čujem ovde u zemlji, ovo je neka nova dimenzija da možete od stranog trenera da čujete kako su iskustva, pre svega na američkom tržištu. Kao neko ko dolazi iz kompanije koja se bavi i edukacijom, ali ima i svoj softverski tim, trudit ću se da sva stečena znanja primenim u okviru svog tima, da unapredimo i svoja neka predavanja, treninge, interne, ali da utičemo na tim da se ponaša u skladu sa agilnim, jer iskreno verujem u vrednosti koje Agilno i Scrum prenose. Kao QA i budući Scrum Master, ideja mi je, odnosno želja mi je da što više naučim i na što bolji način prenesem svojim kolegama šta je to Scrum Framework i na koji način možemo da ga implementiramo u sami proces. Što se tiče samog treninga, dopada mi se ceo koncept, dopada mi se interakcija sa Divonom tokom čitavog treninga. Glavno pitanje koje je mene interesovalo, a na koje je Divon se potrudio da da najbolji mogući odgovor, a to jeste održavanje retrospektive i kako motivisati članove tima da budu aktivni na samom sastanku.